njega, dobro se na Turovića i tu su nam i ostale neke spisi o ovom ovde kraju Jablaničkom. I hoću, mislim, negde ideju neku imam da se angažuju i naši stariji građani po ruralnim sredinama, ako kojim slučajem imaju nešto od fotografija ili nekih spisa koje bi mogli da digitalizujemo i da sačuvamo, pa da im vratimo ili bi možda želeli da nam to poklone. To je otprilike. Imamo svoje dečije knjige i za odrasle. Znači, kod vas može da se iznajmi i da se kupi? Jes. Ovde nam je isto deo zavičajnog. To je što je davao dr. Turović, što je on štampao i pisao. I one su u štampanom koričenom obliku. I to planirate da bude u posebnom prostoru? Da, isto u posebnom prostoru, a oni, tamo ima dosta izvoda iz matične knjige naših stanovnika i to je onako na starom tu papiru, pa bi to da sačuvamo da ne propadne. Da. Gde su uglavnom knjige vezane za istoriju, a ovde nam je naučno. Znači, najveći problem je prostor, to vam ne... Da, prostor nam pali. I tako da nemamo mini depo, to je isto. Pa nemamo gde da deponujemo neke knjige koje se možda manje koriste ili se ne koriste više. Tako da tu malo s prostorom kuburimo, ali mislim da će biti bolje. Mi je stiglo, to je predsednik rekao da će doći baš vladika iz Hilandara da nam to i lično uruči, tako da to očekujemo negde, ja nadam se do kraja godine da će to da stigne i da vidimo to oko prostora gde ćemo stigati.